Ne bitir. İşte hayatı o. Ne bitir. Pazi, samo za zubić da im se ne zakači. Ne bitir. Joj, zavrnu ovaj soba. O, ba uvete, da, da, oh. Da. Koji je to? To je ženka. To je Rea? Da. Evo. Ja vidim. Sam neće se pomeriti zbog toga. Ajde. Da, da, on se pozicionirao odlično. Daj, samo. Sad je krenuo. Joj, je gledala sad. Puštaju čoveče, pogledaj. Dok im se vrkaj.